Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Strelac. Za nedelju od 1. do 7. juna, dragi strelci, još jedno generalno otvaranje. Imaćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i vidjet ćemo kako da ovu nedelju iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro, a pred kraj ovog videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da iz ovog orakla dobijete odgovore da, ne ili možda na ta vaša 3 pitanja. Znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Strelac ili ako imate mesec u Strelcu. Glavna energija Strelci ove nedelje je sedmica novčića, trojka mačeva, nešto ste razočarani jer se stvari nisu pokrenule kako treba, nije nešto ispalo kako ste vi očekivali, imate ovde slomljeno srce, razočarenje i patnju, ali vreme je da se ovo pusti. Znači, petica pehara kaže treba da shvatite da nešto što nije došlo, postoji razlog zašto nije došlo i ovo, znači, treba pustiti, dragi strelci. Zapravo, ovde neko je otišao iz vašeg života i ostavio vas sa slomljenim srcem i vi se konstantno preispitujete zašto se to desilo, kako se to desilo, analizirate, ali ta analiza nikuda ne vodi. Samo zbog toga analiziranja i razmišljanja o tome, ovo se možda desilo i ranije, ali vi ste još uvek u toj energiji patnje, i samim razmišljanjem o tome vi tu tešku energiju iz prošlosti ponovo dovodite u sadašnji trenutak i ponovo je proživljavate i opet vam je teško, a pazite, iza ove petice pehara, iza ove osobe ovde, 3 pehara su rasuta, ova osoba pati zbog gubitka, ali stoje 2 pehara, to je nova prilika za ljubav koju ova osoba ne vidi. Znači, postoji neko novo u vašem životu ili je energija prisutna tu, možda još neko nov nije naišao zato što vi i dalje gledate u staro i patite zbog starog, a ono što je potrebno jeste da prihvatite činjenice, da vidite da taj neki odnos, koliko god da ste se vi trudili, jednostavno nije se pokretao, nije išao napred, mnogo je vremena prošlo, ništa niste ovde, da kažem, postigli i vreme je stvarno da se krene dalje jer tu je neka nova prilika pred vama, ali vi je ne vidite jer vi niste ovde i sada, nego ste u prošlosti sa svojim emocijama. Ne možemo da budemo na 2 mesta u isto vreme, jel? Prema tome, strelci, treba da prihvatite činjenice, bilo je tako kako je bilo, pustite te rane da zarastu, nemojte više da razmišljate o tome, a okrenite se i pogledajte u ono što je oko vas i ispred vas. Ok, šta vam dolazi, dragi strelci? Sedmica pehara, 4 štapova, 6 novčića. Potreba da vi izaberete sebe, da ne birate prošlost i da prošlost ima glavnu ulogu u vašem životu i da osoba iz prošlosti koja više nije prisutna ovde utiče na to kako ćete vi da se osjećate i da živite svoj život. Jel? Ne možete da date moć nekome ko više i nije prisutan u vašem životu, to je potpuni nonsens. Znači, jako je bitno da vi stavite sebe na prvo mesto, da odredite šta je prioritet, a prioritet ste vi, da se otvorite za nove mogućnosti, da se družite, da upoznajete nove ljude, da probate da ostvarite harmonične odnose i da budete prema drugima onoliko koliko dobijate, toliko i da uzvratite. Da ne dajete previše pa da dobijate mrvice, nego da ovde zaista treba graditi harmonične odnose i sa tim izbalansiranim momentom davanja i primanja. Znači, pustite ovde neke iluzije o prošlosti, pogledajte situaciju racionalno, prihvatite da je tako kako je, odlučite da izaberete sebe i krenite dalje u vašem životu, dozvolite sebi da uživate, da vam bude lepo, da upoznajete nove ljude i da gradite uravnotežene odnose. Eto, to ne mora da znači da odmah nađete novu ljubav, ali prosto otvorite se za nove mogućnosti, za nova prijateljstva i za nova poznanstva. Izazov za vas, strelci, 10 štapova, vama je ovo jako teško palo, ali vi to nosite i to vas pritiska
i treba da pustite taj teret. Jednostavno da izazov jeste, vi kao da imate tendenciju kad nekoga upoznate, kad vam se neko dopadne, vi hoćete sve da date odmah, a u stvari treba sebe da stavite na prvo mesto. Kao da sve činite za drugog i ne može da vam se vrati istom merom ni da hoćete i onda dobijate mrvice pa ste nesrećni. 10 štapova, 10 novčića, znači možete da imate sve što želite sa 10 novčića u ljubavi, ali morate da pustite teret prošlosti, znači nešto, to što je prošlo, završilo se s razlogom, završilo se jer nije bilo dobro za vas, da je bilo dobro, bila bi ta osoba tu, shvatite to i krenite dalje. Nema šta da žalite, to što je izgubljeno i onako nije bilo vaše. Ne bi bilo izgubljeno, jel? Kralj pehara, a ništa što je zapravo dobro vas neće zaobići. Znači, kad pustite teret prošlosti, imate ovde novu osobu i novu ljubav i šansu za stabilnu vezu, emotivno stabilnu u životnom smislu, znači praktična neka stabilnost, osoba koja može zaista da bude tu za vas, ali to dolazi tek kada pustite ovo staro, da znate. Tako da ove nedelje je vreme da se pomirite ovde sa tim što je bilo, da sklopite mir sa prošlošću, da sklopite mir sa tim što se izdešavalo, da prihvatite, ok, tako je, gotovo je, boli, ali vreme je da se ide dalje. Znate kako kažu, jedan se otegao, drugi se protegao, ili jedna se otegla, druga se protegla, kako god hoćete. Vreme je da stavite sebe na prvo mesto, da se izbalansirate, da se otvorite za nova poznanstva, prijateljstva, izvinite, ostajem bez glasa. Da pustite teret i ovde može da se pojavi neko novo. Možda neće doći ove nedelje, zavisi sad gde ste vi u svemu ovom što sam rekla. Ako ste već pustili teret, ove nedelje može da se pojavi neka nova osoba sa ozbiljnim namerama za ljubav, a ako ste tek još uvek u patnji, onda ove nedelje puštate teret, pa tek onda ova osoba dolazi. Sad zavisi stvarno gde ste, kolektiv je ogroman. Savet za strelca, car, upravo vi imate moć u svojim rukama. Znači svaki put kad patite zbog prošlosti za nekom osobom, vi zapravo toj osobi svu moć koju vi imate u svom životu dajete ovako na izvolte i onda ta osoba ima moć nad vama, a zapravo vi imate moć u vašem životu i možete da uradite kako god hoćete. U svakom trenutku možete da se pomerite dalje, ali to je kad prihvatite odgovornost za ovu situaciju i kad kažete ok, ja u ovoj situaciji, da, osoba me napustila, povređena sam, jeste, nije ispalo kako sam zamišljala, nije ispalo ni brineti onome kako sam zamišljala, ali ja u ovom trenutku imam izbor. Da li ću ja da stojim na ovom mestu i da kukam za nekim kome neće, jel? Jer ako me neće, pitanje je da li je ta osoba uopšte za mene i što bih ja nju htela ili njega, jel? Nebitno. Da li ću ja da stojim na tom mestu i da kukam za nekim kome neće i da kažem kako život nije fer i sve, ili ću da produžim dalje i da nađem osobu sa kojom ja mogu da budem ovde srećna i da imam stabilnu vezu i da imam sve ono što ja želim u ljubavi, šta god da je to što vi želite, jel? U tom smislu. Tako da car je ovde, preuzmite svoju sudbinu u svoje ruke i brate mili, napred strelci. Imamo sud, ovo ste vi koji gledate u prošlost, koji gledate, sada vidite neku istinu, znači nema više da se žmuri, da se okreće glava od istine, da ono kao neću da gledam, nije to tako, to se meni učinilo. Ne, ovde imali ste neke iluzije o prošlosti, sada sa sudom vidite istinu i prosto shvatate da to više nije vaša priča. Imamo osmicu pehara, zato i odlazite od toga, zato što napuštate tu celu ideju da je ta prošlost ne znam koliko bitna i tu patnju i sve to ostavljate iza sebe i idete ka nekoj mogućnosti u ljubavi, ka nekoj osobi koja zaista jeste to što želite. Možda tu osobu niste sreli, ali sad kad znate šta ne želite i kad vidite da ste sve vreme imali iluzije da je to ovako ili onako, u stvari nije bilo tako, jel? Nego ste gledali kroz ružičaste naočare, sada vam je jasnije šta je to što želite. Šta treba da vam bude prioritet? Pravda. Ovde strelci dolazi pozitivna karma za vas kad krenete dalje. Šestica pehara, život nije u prošlosti. Koliko god da imate uspomene na to, život nije u prošlosti i prosto dozvolite
životu da vas vodi napred, dvojka novčića i nema vraćanja nazad. Nema ovde sedenja na dve stolice i vrtenja u krug, znači ovde prioritet treba da bude vaša odluka da se ide napred, bez obzira što će možda opet u nekom trenutku ta prošlost da vas povuče pa ćete osetiti poriv da se vratite nazad. Nemojte to da radite jer pozitivna karma dolazi kad vi ovde presečete i donesete odluku ja više ovako neću. Ok, karta smrti, završetak stare priče, nov početak, imajte poverenje u život, pustite ovde staro. Čim pustite staro, to čega se držite, to je ovaj bol, kad to pustite, nova vrata se otvaraju brzinom svetlosti, otprilike neka nova prilika ulazi u vaš život brzinom svetlosti. Kako ćete pustiti staro? Tako što ćete da pogledate u istinu. Pogledat ćete u činjenice, bez docrtavanja, bez oblačenja istine u odela. I ovde jednostavno vidjet ćete šta jeste za vas, šta nije za vas, preseći ćete i onda ćete da uzmete neko vreme da razmislite o tome, znači šta vi zaista želite. Kad znate šta želite, to možete i da dobijete. Ok, ajmo sad strelci, polako vi sada pomislite, smislite vaša 3 pitanja, možete i manje, ali imamo 3 grupe. Ja ću da izvučem oracle karte, znači strelac za nedelju od 1. do 7. juna. Ajmo da vidimo. Strelac za nedelju od 1. do 7. juna strelac. Sad ćemo da izvučemo strelac. Šta vam kaže maca? Maca kaže radoznalost. Neka vas pokrene, znači radoznalost, neka vas pokrene inspiracija, neka vas pokrene zainteresovanost za nešto novo. Strelci, pojavit će se osoba koja će u vama da pobudi tu radoznalost. Moram da kažem sa sudom ko nova osoba kao da vas podiže iz mrtvih, jer ovde ste bili skroz u patnji. Ne mislim da ste bili mrtvi, daleko bilo, ali kao da vam je srce bilo ovde uspavano. Imamo kartu vrline. Nova osoba koja dolazi je neko ko je u redu. Prošla osoba nije bila fair. Nova osoba je neko ko je u redu, neko ko je fair. Neko ko želi da uzvrati istom merom. Pazite, pravda, šestica novčića, uzvraćanje istom merom. Into me I see, ovo je samo 4 mača, dole rezonuje. Preispitujete se ovde sami šta želite, odnosno izvinjavam se, 7 pehara. Ajmo još jednu kartu iz ovog špila. Strelac. Kaže willing release, definitivno. Ovo je, znači otpuštate prošlost ne zato što ja kažem, nego zato što shvatate da je besmisleno držati se više, da je gubljenje vremena i da zaslužujete mnogo bolje. Imate ovde pročišćenje, možda suze. Znači ove nedelje puštate prošlost definitivno. I to onako imate jedno veliko emotivno čišćenje, strelci, a onda posle toga, znači puštate taj teret, puštate sve to, a onda uzmete vreme za sebe da razmislite šta je to što želite i onda idete ka tome što želite i to što želite ide ka vama takođe. Ono što želite, što kažu, želi vas. Ok, ajmo da vidimo strelci. Imamo thriving, ovde znači nakon ovog čišćenja, nakon otpuštanja, jeste bolno, nije lako, ali posle toga dolazi pobeda, ovde osjećate se da ste uspeli i ovde treba fokus da je na pozitivnim stvarima. Strelci, znači vi imate ove nedelje dolazi, znači ne dolazi ove nedelje nov početak, prava ljubav dolazi, velika ljubav dolazi, to što želite u ljubavi dolazi, ali ove nedelje imate otpuštanje prošlosti, čišćenje, zatvaranje poglavlja, to može da boli, ali će da prođe i nakon toga kad se završi, vi ćete se osjećati bolje nego ikada i lakše nego ikada. Imamo osjećaj lake energije. Ajmo da stavimo 3 kamenčeta za 3 grupe sada. Stavit ćemo ovaj dugi aura kvarc za grupu 1, aqua aura kvarc za grupu 2 i oranž aura kvarc za grupu 3. Ovako, vi polako mislite na vaše da li pitanje, nemojte pitate za zdravlje, jer zdravlje se ne gleda u kartama, nego se ide kod lekara. Ajmo da vidimo da li za grupu 1 3 karte, da vidimo za pitanje za grupu 1 i odgovor, znači 3 karte. Za grupu 2 idemo 3 karte za strelca. I za grupu 3 idemo 3 karte.
Sad ovako, strelci, pogledajte polako, osjetite energiju i izaberite intuitivno, podelite vaša pitanja, dodelite grupama intuitivno, možete da zaustavite video ako želite. Ja ću da krenem, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj predivni dugi Naura kvarc. Strelci, vaš odgovor na pitanje da li ovo je ne, da, i imamo, ovo kaže okolnosti ne izgledaju dobro, znači ovo je ne, strelci. Za grupu 1 odgovor je ne. Za grupu 2 imamo ovaj predivni Aqua Aura kvarc, odgovor na vaše pitanje da li ne, da i ne. Ovo je takođe ne. I za grupu 3 Orange Aura kvarc, šta god da ste pitali, ali ne znam šta ste pitali. Odgovor na vaše pitanje grupu 3 je verovatno ne, možda i da. Odgovor na vaše pitanje grupa 3 je možda. Znači grupa 1 ne, grupa 2 ne, grupa 3 možda. Za grupu 3 će možda vremenom da bude i da. To bi bilo to, dragi strelci. Ajde da stavimo još ova 2 aura kvarca. Stavit ću ovaj anđelski aura kvarc. Stavit ću jagoda kvarc, ne znam da li je ona aura. I stavit ću vam ovde Andara kristal, da vidite jasno. Da vidite da ne gledate u iluzije, nego da vidite istinu. U krajnjoj liniji znate kako uvek verujete delima, nemojte mnogo da slušate reči. To bi bilo to, dragi strelci, znači nije vam laka ova nedelja, ali se mnogo toga čisti da biste mogli da otvorite srce za nov početak kasnije, znači kad ova nedelja prođe. Želim vam puno isceljenja, pre svega, prihvatanje istine, puno zapravo samopouzdanja, jer morate da shvatite šta god da se desilo, kako god da se neko ponašao prema vama, to ne govori o vama i o vašoj vrednosti, govori o tome kakva je to osoba i da to nije osoba za vas. Sve najbolje vam želim, puno hrabrosti za ljubav, puno hrabrosti za suočavanje sa istinom, za isceljenje, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ovo rezonovalo, možete da komentarišete, da napišete na koji način vam je rezonovalo. Ako želite, možete da ostavite srce u komentaru, primam srce u svim bojama i odgovaram srcima. Druga stvar, ako vas je ovaj video negde pokrenuo, dodirnuo, želite da uzvratite na neki način za ovu energiju, možete to da uradite tako što ćete da kliknete na opciju Super Thanks, to je neko srce valjda ispod naslova ovog videa, a ako želite da podržite moj kanal i moj rad još više nego što to radite sada, znači kroz komentare, lajkove i tako što gledate ovo videa, možete to da učinite tako što ćete da kliknete na opciju Join ispod naslova ovoga videa i da postanete takozvani član ovog mog kanala Tarolina RS. Hvala vam svima na podršci, hvala vam svima na pažnji, posebno hvala na podršci svima vama koji ste već članovi ovoga mog kanala i sve najbolje i vidimo se ponovo u sledećem videu.